Mladi vozači neiskusni, a najčešće ubeđeni da mnogo toga znaju. Najugroženija su kategorija među učesnicima u saobraćaju i u svetu i kod nas. Zbog toga je njihova edukacija veoma važna. Pod budnim okom trenera Navaka u strogo kontrolisanim uslovima mladi vozači imali su priliku da besplatno prođu trening bezbedne vožnje i tako steknu znanja koja će im pomoći da budu bezbedniji kada sednu za volan, posebno u vanrednim situacijama. Stekao sam vozačku pre jedno dve nedelje, tako da sam relativno neiskusan i očekujem mnogo od ovog treninga, jer prosto u redu je da nas dovedu ovde u neke rizične situacije kako bismo znali kako da odreagujemo u stvarnom životu. Vozačku dozvolu sam dobio prošle godine u martu i danas očekujem da steknemo neko iskustvo koje inače nemamo u stvarnom na ulicama, toga što neki uslovi ponekad se desi, tipa vožnje po ledu ili slično, tako da ovo bi nam dosta značilo. Jedna od šest autoškola u Srbiji čiji su kandidati imali priliku da pohađaju ovakvu vrstu treninga jesu i mladi vozači koji su obučeni u autoškoli Semafor u Staroj Pazovi. Kandidati na taj način što steknu praktična vozačka iskustva koja nadograđuju ovde, oni mogu primeniti u tim nekim kritičnim situacijama kojima mogu biti izloženi, znači, u realnom saobraćaju. Vrata Nacionalne vozačke akademije Navak još jednom su zvanično otvorena za mlade vozače kojima je omogućeno da unaprede svoja znanja o bezbednosti i da na taj način sačuvaju svoj i živote drugih učesnika u saobraćaju. Autoškole su te koje moraju da shvate da im je ovako nešto potrebno za njihove polaznike, za njihove kandidate. Jer kad ih oni nauče osnovnim stvarima, oni moraju i da im daju onu nadgradnju koja se ovde događa. I onda su oni kao autoškole i te kako zadovoljni, odgovorni na neki način za te mlade ljude i kad oni prođu sve to, onda su i autoškole zadovoljne, postigli su rezultat, mladi ljudi su dobili najviše, postali su bezbedniji vozači, sigurniji u saobraćaju. Velika akcija edukacije pod nazivom Život za mlade vozače zajednički organizuju i realizuju Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije i Nacionalna vozačka akademija uz pomoć kompanija DDOR Novi Sad i OMV Srbije u saradnji sa autoškolama.